trava porasla. Prvi majina radi, odnosno Emirolja. Kad se vrate ljudi u školu, valjda će ovo da okose. Škola prazna, tužna. Evo je vrtić. Ovo je šetnja u krugu dvojke. Ovo je sve u korovu, djeca više ne dolaze da igraju. Ajmo do Keja. Odavde do rampe, ona tamo, do 1. maja, ima 600 metara, znači ja do ovde mogu. Ja zovem Tamburkina rampa. Eno tamo neko šete. Možda je taj iz ove zelene zgrade. Eno ga. Kiše. Kazat ću vam na kraju koliko sam koraka prešao. Ako više od 600, onda ću vas se prijavim za kaznu. Evo ga, ovaj čovjek šeta. Ovde sam šetao pre koliko tamo, negde krajem februara. Su sređivali, pogledajte. Zelenikaj. Evo tamo neko šeta. Ajmo nazad, hladno je. Evo bi moj komšija šeta. Idemo ovde. Ode moj komšija da šeta. Evo je škola. Sad ih ispituju preko laptopa i kompjutera.